Iz Dnevnika, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Marko Đurić. Dobro jutro, hvala što ste došli u Dnevnik. Dobro jutro i veliki pozdrav svim našim gledalcima. Porodice žrtava danas sećaju zločina u Starom Gradskom. Da li je odlukom o obustavljanju istrage, po vašem mišljenju, ubijena i postavlja nada da će se ti zločini ikada rasvetljati? Ratni zločin nikada ne zastareva. I toga treba da budu svesni i oni koji su te zločine počinili. Ako se setimo nakon Drugog svetskog rata, u pojedinim slučajevima prošle su i decenije pre nego što su neki od najodgovornijih zločinaca izvedeni pred lice pravde, ali su oni izvedeni. Sasvim sigurno da, barem kada je reč o institucijama Srbije, mi nećemo odustati od toga da pravda bude zadovoljena. To je nešto što je u interesu i Srba i Albanaca i dajući pravosudnim organima prostora da kazne one koji su odgovorni za zločine na svim stranama, mi zapravo radimo da osiguramo da se ovakve stvari nikada više ne ponove ni Srbima, ni Albancima, za koje takođe nije zdravo da u njihovoj sredini na ključnim pozicijama budu ljudi koji su implicirani u ovakve monstruozne zločine. Pričat ćemo i o tome ko će biti na ključnim pozicijama, ali samo me zanima da li verujete da bi ovaj slučaj mogao da bude tema specijalnog suda za ratne zločine. Sasvim sam siguran da bi morao da bude, a da li će biti, vidjet ćemo. Ako taj sud bude zaista zainteresovan za to da sudi zločincima, mi ćemo mu pomoći. Sada o budućnosti i o formiranju institucija posle izbora na Kosovo i Metohiji. Hašim Tači je za sutra zakazao konsultacije sa predstavnicima poslaničkih grupa. Predstavnici Srpske liste rekli su da će tako važne odluke poput eventualnog učešća u budućoj vlasti donositi uz konsultacije sa Beogradom. Šta ćete im savjetovati i uoči sutrašnjeg sastanka, a i kasnije? Naravno da će donositi u konsultaciji sa Beogradom i smatram da je najprirodnije s obzirom na to da država Srbija preko svojih političkih predstavnika i zajedno sa svojim narodom brine o svojoj sudbini i svojoj budućnosti. A što se tiče konkretnih odluka, moj savet srpskim političkim predstavnicima na Kosovu i Metohiji biće samo polako, bez žurbe. Neka se prvo albanske političke stranke i albanski političari rasprave među sobom, pa ćemo onda da vidimo da li postoji neki prostor da razgovaramo o tome, ali ne o tome kako će ko da zauzme koju političku poziciju, nego da li ima prostora da se u tim institucijama ostvare neki od srpskih političkih, ekonomskih i drugih vitalnih interesa. Jer svako eventualno učešće Srba u pokrajinskim institucijama treba da ima isključivo za cilj opstanak i povratak, ako hoćete, stotina hiljada proteranih Srba i život onih koji su još uvek tamo. Da li taj dogovor među albanskim partijama izgleda ide teže nego što su, ili sporije nego što su planirali? Postoji rok za formiranje, odnosno konstituisanje Skupštine Kosova. On se približava. Mislite li da će, čak i ako se taj rok do 7. augusta, odnosno ta institucija formira, vlada Kosova za sada ne izgleda da ima većinu, odnosno ne izgleda da bilo ko ima većinu za formiranje vlade Kosova. Da li bi to opet moglo da potraje mesecima ili su novi parlamentarni izbori veća verovatnoće? Pa moguće da će sve to i potrajati i pravo vam kažem, često me pitaju šta smatrate da je za vas bolje, koja opcija je za vas bolja. Jedan čak strani zapadni sagovornik sa kojim sam ovih dana ovdje razgovarao je rekao, pa vi Srbi na Kosovu i Metohiji ste suočeni sa izborom između kuge i kolere. Ja sam rekao, ja ne bih to na taj način kvalifikovao s obzirom na to da poštujem izbor albanskog naroda, ali svakako da nije jednostavno razmišljati o tome kako da sarađujete, ali mi ne biramo predstavnike albanskog naroda. Mi smatramo da je veoma važno da se sa njima razgovara i veoma važno je, dakle, da mi čvrsto držimo ono što je naš interes u svemu tome. A oni neka se između sebe, ako hoće, i svađaju i mire. Mi Srbi treba da gledamo da se ne nađemo između čekića i nakovnja. Da, ali ono što bi trebalo da usledi posle formiranja te vlade je nastavak dijaloga, budući da ga nema dok nema institucija. E sada je pitanje u kojoj formi, da li će ga uopšte biti, s obzirom na to da svi oni koji pretenduju na mesto predsednika vlade ne žele baš da vode dijalog onakav kakav je on postojao do sada. Govore o završnoj fazi, o potpisivanju obostranog priznanja i tako dalje. Čuo sam ja šta je govorio Hašim Tači. Naravno da nema govora o priznanju takozvane jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i Metohije, ali ono što mogu da kažem jeste da smatram da je nama u interesu da razgovaramo.
i voleo bih da možemo da se sporazumemo, voleo bih da možemo da postignemo neki sporazum, samo što taj sporazum naravno mora da bude u interesu srpskog naroda. To ne može da bude nikakav sporazum koji bi bio samo u interesu albanskog naroda. I ako bismo uspeli da postignemo sporazum kojim bi u dovoljnoj meri bili zadovoljni ili nezadovoljni Srbi i Albanci, onda smatram da bi to bilo nešto što je pozitivno. Dakle, mi od razgovora nikada nismo bežali. Uostalom, i predsednik Vučić je pozvao javno na razgovore o odnosima Srba i Albanaca, ne samo Beograda i Prištine. Sada govorite o unutrašnjem dijalogu koji se najavljuje za septembar i koji bi trebalo da uključi sve političke, a i predstavnike akademske zajednice, crkve i ostale. Pa mislim da je to nešto što je veoma važno za našu zemlju i dakle, ne bez razloga je taj poziv došao. Smatram da je veoma važno da se ta tema, dakle unutrašnja tema otvori, da mi sami sebi ponudimo odgovore na pitanja šta je to što želimo da postignemo, šta je to, koji su nam ciljevi, koje su nam sredstva, koje su mogućnosti. I već sutra u jednim dnevnim novinama će izaći opširan autorski tekst predsednika Vučića gde će se govoriti upravo o tome, upravo o želji Srbije da kroz razgovore traži rešenje, da ne guramo stvari po tepih i ne ostavljamo stvari za buduće generacije koje možda možemo da pokušamo da rešimo u ovoj generaciji, naravno ne na štetu srpskog naroda, ne prihvatajući takozvanu jednostrano proglašenu nezavisnost, već u pokušaju da pronađemo najbolje rešenje koje bi omogućilo pre svega zaštitu srpskih državnih i nacionalnih interesa na Kosovu i Metohiji. I u tom smislu hoću da se osvrnem i na sve one koji napadaju predsednika Vučića zbog ove inicijative. Znate, razlika između državnika i političara je u tome što političari poput njih razmišljaju samo o predstojećim izborima. A državnici su oni koji razmišljaju o tome upravo kako da ne ostave budućim generacijama terete iz prošlosti, kako da reše određene probleme, pa makar to i za njih lično značilo određene političke izazove. Oni tu tanku liniju između političara i državnika ne samo da ne mogu da prepoznaju, nego nikada ni u snu ne bi mogli da je pređu, a ovu inicijativu smatram državničkom inicijativom za zaštitu srpskih nacionalnih interesa i smatram da mi Srbi ne treba da bežimo od razgovora i dijaloga, jer samo u razgovorima i dijalogu možemo da naše nacionalne interese ostvarimo. U tom dijalogu čućemo i stavove svih ostalih koje ste i danas spomenuli. Vama najlepše hvala što ste bili gost Dnevnika.